U ovom trenutku idemo slikom u Bor gde se nalazi Jovana Jovančić, a njen gost je premijer Srbije Aleksandar Vučić koji se danas obratio radnicima rudarskog topioničarskog basena Bor. Jovana? Tako je, Miloše. Ovde u Boru je više stotina rudara sa velikim iščekivanjem i velikim zadovoljstvom dočekao premijera Vučića. Recite mi, gospodine, o čemu ste razgovarali sa rudarima? Ja sam mislio da ste vi bili unutra i da ste čuli, ali razgovarali smo o svim važnim temama, dakle pre svega o budućnosti RTB-a. Jer tu sad vi znate kakvi smo mi Srbi, uvijek imamo te zavereničke teorije. Došao je Freeport, hoće da uzmu naše zlato, hoće da uzmu naše srebro, država se tu neko nešto radi protiv ne znam koga. Dakle, te smo sumnje razvejali i rekao sam ljudima da mi svoj posao obavljamo da bismo narodu pomogli, a ne da bismo radili protiv svog naroda. I ljudi u to veruju. Ljudi znaju kada vide i videli ste da poštuju to što sam sam došao među 1000 radnika i obratio im se i nisam im se dodvoravao. Govorio sam im ono što mislimo, to je kontrola državnog novca, kontrola trošenja državnog novca, rezultati koje mi tražimo od njih, a to je da se nama taj novac kao državi vrati posle godine grejsa u roku od 3 godine i da posle toga zarađujemo po 4 do 5 miliona evra dodatnih, dakle, na sve ono što smo uložili, ali da istovremeno želimo da po svaku cenu i na svaki način neuporedivo bolje kontrolišemo svaki potrošeni dinar. Što nije bio uvek slučaj do sad. Videli ste da se nisam složio sa nekim od njih da je država uvek samo uzimala RTB-u. Ne, država je mnogo davala. Država je i najveći poverilac RTB-a sa oko 800 miliona evra, što bismo mi mogli da konvertujemo, razume se, u vlasništvo Srbije. Imamo još 200 miliona evra duga prema standardu, Mytilineosu i još nekima. I još ovaj vaš dug od oko 200 do 250 miliona evra. Dakle, ako bismo to mi uspeli da svodimo, onda bismo možda uspeli da obezbedimo jasniju budućnost za RTB. Razgovarali smo o zakonu o radu. Ljudi su svesni da promene moraju da se dogode. Nekim promene prijaju, nekim ne prijaju. Ali mislim da onima koji su dobri radnici, koji su vredni ljudi, videli ste i danas, gotovo ništa od toga ne smeta. I oni znaju sada kada smo ovu livnicu, videli ste, obilazili. Jedan od njih mi je rekao, pošto su čuli da sam negde nešto slično rekao na nekoj televiziji, onda su rekli, pa ko će ovde da radi, što da neće neko da traži iz Beograda da dođe ovde i u ovakvim uslovima da radi, tako da se oni ne plaše za svoj posao, oni znaju da ga dobro obavljaju, reč je o odgovornim ljudima. Ono što oni traže to je da se država odgovorno ponaša, ali mi tražimo od njih i od rukovodstva RTB-a odgovorno ponašanje. Kada je zakon o radu u pitanju, kako komentarišete, čini mi se 180 amandmana koje imala opozicija na zakon o radu? Skupštinska procedura. Jedino što ne mogu da komentarišem i videli ste da su to ljudi ovde čak burno pozdravili. Nikada neću da prihvatim da oni koji su uništili radnike u Srbiji, oni koji su uništili srpsku privredu, oni koji su razorili sve što su mogli da mi drže predavanje o ljubavi prema radnicima. Za razliku od njih i danas kad preduzimamo teške mere, ja sam na čelu tih teških reformi, tih teških mera. Meni nije problem da dođem među radnike, da ih pogledam u lice i da im kažem šta je to što radimo. Nemoj da mi drže predavanja oni zbog čijeg zakona o radu, izvanrednog zakona o radu i izvanrednog posla koji su obavljali je 400.000 ljudi tačno ostalo bez posla i to mnogo više u privatnom nego u javnom sektoru, pošto u javni sektor su trpali sve što su stigli, samo ono što je moralo da propadne je propadalo, a u privatnom sektoru je sve propalo. I sad će još da nam drže predavanje o tome kako radnike mnogo vole, umeđu vremenu su samo oni postajali bogatiji, a radnici i narod siromašniji. To neću da dozvolimo, skupštinska procedura kao i svaka druga, ništa posebno. Milijardu evra u Briselu, šta je od toga bespovratna pomoć, a šta je kredit koji bi trebalo da vrati? Ma, kakvih milijardu evra? Da je milijardu evra, skakao bih od sreće, popeo bih se na ovaj stub ovdje. Hvala im na svakoj vrsti pomoći, ogromna je pomoć. Gde ste videli tih milijardu evra? Osim na slici tamo što piše na televiziji. A pod kojim uslovima smo dobili kredit? Pustite me da vidim tek šta nam nude za te kredite. Gledao sam grantove, gledao sam ono što dobijamo za džabe, to je desetine puta manje. Desetine puta manje. Srbija mora sama da izađe iz krize. Hvala im na svakoj vrsti pomoći. Velika stvar za našu zemlju. Samo nemoj da preterujemo sa tim. Srbija će očigledno morati najveći deo, kao što smo i znali.
hvala im na desetinama miliona evra koje su nam omogućili što kroz IPA fondove, što kroz fondove solidarnosti, što kroz bilateralnu pomoć. To je velika pomoć za Srbiju. Nemoj mi pričate o milijardama i tako dalje, pošto te gluposti ne mogu da progutam. Prosto neću da lažem svoj narod i neću da lažem naše ljude. Srbija će imati snage, mi bismo i ove godine, teške, užasne godine, imali privredni rast. Ovako ćemo imati minimalnu recesiju zbog poplava koje su nas teško pogodile, posebno elektroenergetski sektor. Da, obične ljude, njihova imanja, kuće, poljoprivredu, mnogo toga i sad zbog slivanja olova i cinka tamo od Čačka ka Kraljevu takođe imamo problema, ali i tamo je sve jedno. Veoma su dobri poljoprivredni uslovi, zdrave i šljiva i sve ostalo zdravo, dakle, ali elektroenergetski sektor je u velikom problemu, ali ćemo to sami da rešimo. Sami ćemo da rešimo, Srbija ima snage, Srbija kad radi i Srbija kad postavi jasna pravila može da napreduje. Ono što je dobra vest, pokazali smo da donošenjem zakona o radu su kamate pale na najniži nivo, nikada nam nisu bile niže kamate za zaduživanje na svetskom tržištu, dakle kapitala. Pokazalo se i odlukama i MMF-a i Svetske banke da podržavaju reforme u Srbiji. Svima je sad jasno da je Srbija na dobrom putu. To je za nas teško, mnogo toga je bolno, ali konačno je neko skupio hrabrosti. Videli ste da i to ovi ljudi ovde poštujete kako i to svi. Nije bilo sramota da to preko megafona saopšte. Neko je to morao da pokrene i svi znaju da je to neko morao da pokrene. I sad vi hoćete da ja mnogo cenim one pokvarenjake koji kažu aha, pustite to Vučića da završi sve te bolne stvari koje moraju u Srbiji se završe, a onda ćemo mi to da srušimo. Pa šta će da srušiš? Kako ćete da srušite? Šta ćete da srušite? I hoću da se zahvalim i svim radnicima koji su radnicima, pravim radnicima, ne onima iz kancelarija, sindikalnim liderima, već pravim radnicima koji su bili na protestu, koji su pokazali odgovornost. Razumem njihovu zabrinutost. Posetit ću svaku fabriku u Srbiji, razgovarati sa njima i gledati šta je to i kako možemo zajednički da uradimo, ali fleksibilno tržište rada smo morali da napravimo, zato što to jeste budućnost, to jeste evropska budućnost ako hoćete, to je ono što je naša obaveza, ali nije pitanje obaveze, mi bez toga ne možemo da budemo bolja zemlja. I to je ono što je moja poruka za sve građane. I hvala svima ovima na donatorskoj konferenciji, samo ne mogu da podnesem kad se tolikim ciframa gađaju koje baš ljudi ne razumeju, ljudi misle da smo mi stvarno dobili te pare. Prosto treba da znaju da smo dobili 10 puta manje, a da su ovo krediti, doduše veoma povoljni krediti, koje ćemo da razmislimo da li ćemo da uzmemo, u kojoj meri i za koje poslove. Zato što, znate, mi ne možemo da opterećujemo naš javni dug i da povećavamo naš fiskalni deficit kako neko zamišlja. Hvala vam, Hvala gospodine. vam.